Oni su stigli iz daleke Ukrajine. Njihov ansambl postoji već 15 godina. Pred početak koncerta u holu prve gimnazije poslednji dogovor je o predstojećem koncertu, dok publika u velikom broju puni svečanu salu. Naš kolektiv Hmeljinski... Za proteklih 15 godina obišli smo skoro celu Evropu. Imali smo koncerte u Bugarskoj, Nemačkoj, Austriji, Sloveniji. Posebno nam je drago što smo u Srbiji, u Kragujevcu, na jubilarnom 10. međunarodnom festivalu kamernih horova. To je za nas i velika čast. Sve pohvale za istrajnost i naravno želimo organizatorima i dalje mnogo uspeha. Međunarodni festival kamernih horova održava se pod motom Koncept. Svaki hor je na svoj način osmislio sopstveni program. Gosti iz Ukrajine pokazali su svojim atraktivnim izvođenjem originalnost i lepotu svetovne muzike 20. i početka ovog veka. Naša programa sastoji iz... Na programu večerašnjeg koncerta je pre svega ukrajinska muzika. Izvodimo dela poznatih kompozitora Vladimira Zubitskog i Irene Aleksejčuk. Pevamo i evropsku horsku muziku kao i dela savremenih američkih autora. Za ovu priliku urađen je aranžman za svetski poznatu kompoziciju Secret Garden. Izvodimo i balkansku muziku. Pripremili smo malo iznenađenje za vašu publiku, jer ćemo koncert završiti kompozicijom Hajde Kato, Hajde Zlato. Pevat ćemo je na vašem jeziku. Svi horovi učesnici festivala borave u Kragujevcu do petka, 23. avgusta, kada će na zajedničkom koncertu nastupiti u sali druge gimnazije. Tokom dana gosti iz Ukrajine, Rusije, Mađarske, Poljske i Bugarske mogu se videti u šetnji gradom, za koji kažu da je lep, uređen i zelen. U večernjim satima ne treba propustiti njihove nastupe. Lepota horskog pevanja je između ostalog i u njegovoj raznovrsnosti.